Dobro večer. Tema večerašnje emisije je palijativno zbrinjavanje. Šta je to palijativno zbrinjavanje? Kada treba potražiti ovu pomoć? Kako izgleda? Večer ćete dobiti prave informacije. Mada Niška televizija i ranije govorila o tome, ali s obzirom da je to kod nas, možemo da kažemo, još uvek neki način nešto novo u odnosu na svet u kome već jako dugo postoji palijativno zbrinjavanje, večeras ćemo opet govoriti o ovome. Izuzetno mi je drago da su večeras sa nama direktor klinike za plućne bolesti Kliničkog centra Niš, profesor dr. Tatjana Pečić. Dobroveče, dobrodošli. Čestitam vam na tome što ste postali direktor klinike. Želim mnogo uspeha u radu i hvala što ste se odazvali našem pozivu. S nama večeras načelnik odeljenja za palijativno zbrinjavanje, doktorka Dušica Vasić. Dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste izdvojili vremena za naše gledoce. Ovo je tema koja, kao što sam i rekla, veoma je aktuelna u svetu, a bit će i sve aktuelniji kod nas, obzirom da smo sve starija populacija, a i, nažalost, mnoge bolesti su u porastu, pa ćemo o tome, naravno, večeras više govoriti. Hvala vam još jednom. Evo ovako, ja sam malo za početak emisije, samo da ukratko kažete šta je to palijativno zbrinjavanje, šta znači palijativno zbrinjavanje, a naravno govorit ćemo kasnije malo više o tome. Hvala vam na pozivu. Pa ako bi u najkraće mogla da kažem baš kratku definiciju palijativnog zbrinjavanja, to bi se odnosilo na sveukupno zbrinjavanje teških hroničnih bolesnika. O starim osobama govorimo kada su to osobe preko 65. godine starosti, prema definiciji Svetske zdravstvene organizacije, a one veoma stare se odnosi na period života preko 90. godine života. Znamo da je životni vek ljudi produžen, ali mnogi imamo hronične bolesti i živimo sa tim hroničnim bolestima. U nekom periodu života one su jako izražene i potrebna je neprekidna pomoć u korišćenju lekova, znači jedan lekarski nadzor, ali ima i bolesti koje u tom periodu su mnogo češće, mislim na baš teške, hronične, neizlečive bolesti, gde pored uobičajenog načina lečenja, terapije, može se primeniti palijativno zbrinjavanje, o kojima ćemo večeras nešto više pričati, kao jedan vid kvaliteta zdravstvene zaštite više nego što smo do sada imali. Još samo da kažem, pre nego što vi postavite naredna pitanja, da zahvaljujući fondu Princeze Katarine i zahvaljujući velikoj donaciji gospođe Elaine Laycock iz Londona, koja je inače lekar i koja je dugo godina radila u mnogim zemljama u okruženju oko tog palijativnog zbrinjavanja, ima veliko iskustvo. Godinu dana unazad mi imamo odeljenje palijativne nege koje radi sa ovakvim bolesnicima. Tu naravno ima dobrih strana koje nosi otvaranje takvog jednog prostora, ali i čini mi se da u ovom periodu ljudi nisu dovoljno informisani o tome kome ono sve sleduje, ko može da dođe i ovo je prilika možda da razjasnimo nešto više o tome. Kada govorimo o palijativnom zbrinjavanju, moramo da istaknemo i to možda da je Ministarstvo zdravlja dosta doprinulo tome, da je Klinički centar dosta uradio. Evo da istaknemo i profesorku Miroslavu Živković koja je isto dosta učinila tome. Jednostavno, svi ste se angažovali oko toga da zaživi palijativno zbrinjavanje ovde kod nas. Pa tako je. Poslednjih 5 godina, mislim da je pri Ministarstvu zdravlja postojao jedan program ili projekat u stvari oko tog palijativnog zbrinjavanja i kroz taj projekat je bilo mnoštvo edukacija i osoblja, ali i načini na koji sve to palijativno zbrinjavanje mora da se ili može da se definiše, odnosno upliviše i u primarnom i u sekundarnom i tercijarnom zdravstvu. I kad već govorimo o tome, da već kažem da mislim od kliničkih centara u Srbiji, znači tercijarnih ustanova, Niš klinički centar u Nišu jedini ima odeljenje palijativnog zbrinjavanja.
Mislim da je to odeljenje trebalo da bude kao jedna posebna jedinica, ali iz nekih zakonskih razloga ili već kako bilo, je pripojeno i prostoru, a time i neko vrsti brige naše klinike, klinike za plućne bolesti, tako da pored doktorice Dušice Vasić, tokom dežurstva i ostali lekari klinike, koliko mogu, odnosno po određenom rasporedu, brinu o tim pacijentima. E sad, kao što sam rekla, vi ste direktorka klinike za plućne bolesti koja se nalazi u KNSL-u. Odakle je baš palijativno zbrinjavanje da bude povezano sa KNSL-om? To ne mogu baš tačno da vam kažem. Mislim da jedan od razloga je prostor. Moguće da je to i glavni razlog. Uvijek je kod organizacije bilo koje nove službe taj prostor diskutabilan, naći adekvatan prostor. Mi smo velika zgrada u kojoj borave dve velike klinike. Svojevremeno, znate, sanatorijum koji je pre više decenija čak imao 500 postelja. Tako da, shodno tome, određeni ćoškovi naše zgrade su verovatno bili ovako u mogućnosti da se renoviraju i da se taj prostor, eto tako sticam okolnosti, baš nađe. Mislim, to je, mislim, glavni razlog, ništa drugo. I što mu da mi kažete, za sam početak emisije, interesuje me kako izgleda ta opremljenost. Doći ćemo mi kasnije ponovo kod vas da snimamo, bili smo kada je bilo otvaranje, ali evo sada da približimo našim gledocima. Da, pa i vi ste kazali da je značajan doprinos tome dao Klinički centar, odnosno Ministarstvo zdravlja s jedne strane i Fondacija Princeze Katarine. Oni su, mislim, i podelili troškove pravljenja jednog takvog odeljenja i to je jedno, ne mogu da kažem savremeno, ali jedan lep prostor prilagođen upravo ovoj vrsti zbrinjavanja teških pacijenata. On do nekle može da liči na bolnicu, ali samo do nekle, ishodno funkciji, ishodno onom što su preporuke za pravljanje takvog prostora i boravka takvih bolesnika. On je zaista lepo urađen prostor. Mislim da se većina ljudi koja dođe prvi put iznenadi i širinom i time što je osoblje neprekidno prisutno među pacijentima. Predviđeno je da tu pacijenti ne leže samo i da ne primaju svoju hroničnu terapiju, nego da im se i čita, da mogu da gledaju televiziju, da postoji soba za druženje sa porodicom kada dođe. Trudili su se oni koji su pravili taj prostor da prema određenim pravilima i nacrtima, ali bude humaniji za tako teške bolesnike. Tako da, naravno, uvek se može i bolje i lepše nego što jeste, ali u odnosu od onog uobičajenog što mi viđemo po mnogim medicinskim zgradama, prostorima, to je jedan zaista humani prostor, lepo ukrašen i sa slikama, donacijama koje smo dobili. Tako da mislim da ćete vi imati prilike kad se budemo dogovorili da snimite i da gledoci to mogu i bliže da vide. Odno čućemo što o tome kaže i rodbina, govorit ćemo naravno kasnije o tome. Evo sad treba da pitam načelnicu, pre nego što malo približimo palijativno zbrinjavanje, samo da kažemo da je to u svetu već jako, jako dugo prisutno. Da. Ovako, 60. godina prošlog veka je krenuto sa jednom takvom aktivnošću u Engleskoj. Upravo gospođa Lake, koja je naslednica takve jedne brige i zbrinjavanja pacijenata, kod nas je to nešto krenulo 2000. godine, kada je počeo otprilike i projekat palijativnog zbrinjavanja koji je pokrila i finansijski i kadrovski Evropska unija, koja nam je zaista jako pomogla i ja bih iskoristila ovu priliku da pomenem i doktoricu Natašu Milićević, koja je bila koordinator u tom projektu i bila pre svega zadužena za edukaciju kadrova, jer u Srbiji se jako malo, odnosno ništa o tome nije znalo. Svi su nekako imali neku svoju predstavu šta je to palijativno zbrinjavanje, ali niko nije imao konkretna saznanja i znanja o tome, tako da smo mi jedan tim sa klinike, nekoliko sestara i ja smo imali seriju edukacija koje su nam dale tako baš onako značajna i predznanje i znanje o svemu tome, tako da sada mislim da suvereno vladamo tim delom i da možemo zaista da damo
puno toga u toj oblasti. Na početku emisije profesorka nam je dala i definiciju palijativnog zbrinjavanja, a evo sada se zamolim da je malo ovako opširnije, da malo kažemo našim gledaocima o tome, da i malo više približimo palijativno zbrinjavanje. Možda još uvek nekom ta reč deluje onako malo, i ne kažemo i nepoznato i sve, pa da objasnimo tačno šta je palijativno zbrinjavanje. Pa ja ću na početku iskoristiti definiciju Svetske zdravstvene organizacije koja je dala, ja mislim, po meni jednu baš sveobuhvatnu definiciju šta je u stvari to palijativno zbrinjavanje. Palijativno zbrinjavanje je pristup kojim se olakšava, odnosno poboljšava kvalitet života pacijenata koji su suočeni sa teškim, neizlečivim bolestima i njihovih porodica, i to putem prevencije i olakšavanja patnji kroz ranu identifikaciju, znači ranu uočavanje, besprekornu procenu i lečenje pre svega bola kao najizrazitijih simptoma koji je najveća patnja u stvari za naše bolesnike, naravno ne samo bola nego i drugih fizičkih, ali i psihosocijalnih i duhovnih problema koje naši pacijenti imaju. Možda bi se sada nadovezala dalje da prosto objasnimo šta je sve to sadržano u toj definiciji. Pre svega, akcenat je upravo na ublažavanje i olakšavanje bola, ali i svih onih simptoma koji u stvari uzrokuju patnju naših pacijenata. Da li je to mučnina, da li je to povraćanje, da li je to delirium, da li je to depresivno stanje. Znači, sve je to ono što u stvari predstavlja ovaj prostor gde palijativno zbrinjavanje može da iskaže svoju aktivnost. Ono što bi takođe istakla, to je da palijativno zbrinjavanje kao filozofija afirmiše život do duše. Ima i jednu aktivnost koja se odnosi na proces umiranja, ali ga posmatra kao jedan potpuno normalan proces i proces koji je neizostavno i neizbežno vezan za sam život. Znači, palijativno zbrinjavanje i aktivnosti koje se pružaju u toj oblasti niti odlažu smrt, niti je mogu prosto ubrzati. Ono što je poenta u palijativnom zbrinjavanju, to je da je akcenat i da se uporno govori o bolesnom čoveku. Tu je bolest negde ostavljena po strani, ne mislim bukvalno po strani, ali smatra se da je medicina već uradila ono maksimalno što je bilo moguće kad je bolest bila u pitanju. Sada je ostalo da se pokriju simptomi, da se reše simptomi koje naše pacijente imaju, ali da se posveti pažnja upravo njima kao bolesnim ljudima. Pri tome, znači, u palijativnom zbrinjavanju svi oni koji rade taj posao imaju prosto profesionalnu obavezu da pruže podršku tom bolesnom pacijentu, bolesnoj osobi, da što je moguće duže živi aktivno, okružena najbližima u okruženju koje dovoljno dobro poznaje, koje je blisko, a to podrazumeva, znači, pre svega kućne uslove, a isto tako da pruži i podršku članovima porodice, jer znate kako, zbrinjavanje i briga o teškim pacijentima je zaista jedna iscrpljujuća aktivnost za porodicu. Porodice su premorene i fizički, i psihički, i finansijski na kraju krajeva. Tako da mislim da je taj aspekt ono nešto novo što karakteriše palijativno zbrinjavanje podjednako važno kao i sve druge oblasti palijativnog zbrinjavanja. Čak se, na primjer, delatnost i aktivnost palijativnog zbrinjavanja ne završava kada nastupi taj prirodni kraj, odnosno smrt pacijenta, nego se nastavlja na period tugovanja, pogotovo kada se radi o komplikovanim periodima i komplikovanim procesima tugovanja, kada mi imamo i tu neku profesionalnu obavezu da ostanemo u kontaktu sa tom porodicom i da pomognemo onoliko koliko možemo. Također, još jedan vrlo bitan aspekt, to je da je u palijativnom zbrinjavanju jako bitan i potencira se taj timski rad. Znači, i lekar, i medicinske sestre, koje su čak možda i glavni nosioci aktivnosti u oblasti palijativnog zbrinjavanja, a onda uključivanje po potrebi svih ostalih fizioterapeuta, psihologa, psihijatara, socijalnih radnika i svih onih nutricionista, da, svih onih koji mogu prosto da nam pomognu da upravo olakšamo patnju i poboljšamo kvalitet tih teških, neizlečivih bolesnika.
Poznato je da svaka bolest nosi onu bespomoćnost kod čoveka, što je u stvari, mislim, i najteže pada ljudima. Ljudima je veoma teško, mislim prvo na bolesnike, njima je teško što moraju da zavise, da kažem, od nekoga, pa i sama te situacije i na kraju i prilično ponižavajuća, jer za čoveka koji je pogotovo bio aktivan, nemoći, da. A teško je, kažemo, i za porodicu. Ali ono što mi interesuje, to je ko sve može, evo da kažemo, uslovno rečeno bude korisnik, da li je to vezano za neke određene bolesti, koje, da li postoji neki spisak nekih određenih bolesti, ko sve da može jednostavno da bude korisnik palijativnog zbrinjavanja? Da, što se tiče bolesti, da, postoji tačno određene bolesti koje predstavljaju naš deo interesovanja. To su pre svega maligne bolesti koje su u porastu. Zatim to su srčane bolesti, pre svega mislim na terminalnu srčanu insuficijenciju. To je popuštanje srca, slabost. Da. Zatim terminalna bubrežna insuficijencija. Takođe oboleli od, naravno sve su to terminalni stadijum u bolesti, obolelih od šećerne bolesti. Neuromuskularne bolesti su takođe deo interesovanja palijativnog zbrinjavanja. Zatim osobe posle saobraćajnog traumatizma, gde oni najčešće dolaze upravo zbog tog predaha porodice, jer to su pacijenti koji vrlo često znaju godinama da prosto budu pod stalnom brigom, pažnjom i negom porodici i u jednom trenutku je potrebno tu porodicu malo relaksirati i oni su potencijalni korisnici palijativnog zbrinjavanja. Ono što je bitno, što ste već vi napomenule, ali opet ću da istaknem, palijativno zbrinjavanje nije lečenje, već je briga o pacijentima, a naravno terapija koja postoji, ona se koristi i dalje. Baš tako. Znači, uglavnom ovo što je doktorica kazala, koje su to sve široke bolesti koje mogu doći u obzir kad su pacijenti naši u pitanju, odnosi se da se davanjem terapije, one hronične terapije, zasniva ta palijativna nega i briga, ali jer svi prethodni medicinski kurativni tretmani, kako ih mi još zovemo, su iscrpljeni ili su prošli i više nema svrhe takvom pacijenta pa i maltretirati nekim posebnim procedurama koje su nekad zaista iscrpljući za pacijente. Znači, jedino palijativno zbrinjavanje se odnosi na taj period kada pacijentu potrebna je njegova hronična terapija i naravno u 21. veku nikako ne smemo dozvoliti da pacijent trpi bol, bilo koju vrstu bola, to danas postoje efikasni lekovi i palijativna nega je uglavnom, neću reći posvećena tome, ne samo tome, ali jedan od vrlo važnih ciljeva je upravo to, da pacijenti budu u tim svojim uslovima kad borave kod nas potpuno zbrinuti, negovani, da imaju miran san, da ima ko da taj osjećaj nemoći koji ste malo pre spomenuli kao jedan zaista težak, neću da kažem poraz, ali nekad ga ljudi i tako doživljavaju s obzirom na bolest, pa se to dešava pacijentima, da taj osjećaj nemoći smanjimo koliko je to god u našoj moći. Kad je malo pre koleginica pričala o tom timskom radu koji je veoma važan, stvarno je on jako važan i osnovna briga je sada na lekaru i sestrama koje brinu o tim pacijentima. Ali da spomenem što ono nije uobičajeno možda za naše uslove, možda ćemo, trudit ćemo se da u tom periodu i to ovako napravimo, da i duhovnik, odnosno neko svešteno lice u zavisnosti od ličnosti osobe, u zavisnosti od orijentacije osobe i u tom smislu bude prisutan. I to čak predviđa palijativna nega. Palijativna nega predviđa da tu mogu da borave i pomažu nam i volonteri, bilo koje vrste volontera, naravno oni koji su edukovani uz prisustvo odgovarajućeg medicinskog osoblja. Svi oni koji mogu da nam pomognu na tu temu, bilo da je to i sveštena lica, bilo da su to volonteri koji imaju želju, su imali neko traumatično takav neki period pa žele da se oduže na neki način, uvek su nam dobro došli. Znači, i to je, da kažem, jedan segment
palijativnog zbrinjavanja, onog tima koji može da nam pomogne oko tih pacijenata. Ja bih se samo nadovezala, ako mogu, na ovo koliko je bitno taj sveobuhvatni pristup pacijentu konkretno. To vrlo lako može kod naših pacijenata da se vidi. Mi smo imali prilike da nam dođe pacijent koji ima zaista vrlo visoke doze, na primjer opijata za kontrolu bola, i to pored tako visokih doza on još uvek se vidi da pati, i da kad krenemo sa tim prosto principima palijativnog zbrinjavanja, kad on ima te uslove u koje možemo gore da mu pružimo, kad smo mi angažovani oko njega dovoljno i pokrijemo taj takozvani koncept totalnog bola, znači kad ga posmatramo kao bolesnog čoveka, ne kao bolest, ne lečimo bolest, nego bolesnu osobu, bili smo u situaciji da nama pacijent, na primjer, dva dana ne uzme dodatni lek za bol, znači dodatnu dozu za proboj bola. To je zaista preveliki uspeh. To je zaista preveliki uspeh za naš pacijent. Smirenje svoje. Upravo tako. Da smo tu, da smo ga malo zastanemo i da pogledamo prvi blok reklama. Trenkić, plastična hirurgija. Profesor dr. Srbobran Trenkić. Plastična, rekonstruktivna i estetska hirurgija. Savremene metode do savršenstva. Telefon 018 255 341. Bulevar Zorana Đinđića 10. Dušan brend, jer dame to već znaju. Kolekcija koja će muškarce ostaviti bez daha. Na poznatoj adresi. A zbog velikog interesovanja, novo u ponudi. Garderoba za decu, Dušan Kids. Uživajte u kupovini uz prepoznatljiv kvalitet i bogat asortiman. Dušan brend za decu. Dušan brend za celu porodicu. Exenet, najveći niški internet provider vam nudi. Najkvalitetniji optički internet. Preko 100 megabita u sekundi. Gratis 2 meseca paketa optičkog interneta i optičke televizije. U osnovnoj ponudi je preko 220 kanala. Exenet ima u ponudi i Wi-Fi internet pakete. Paket Wi-Fi interneta i IPTV-a sa preko 100 kanala za samo 1550 dinara. Najpovoljniji hosting i domeni u Srbiji. Hosting po ceni veće od 89 dinara mesečno, a naši se serveri nalaze u Srbiji. Proverite zašto je Exenet najbrži, najpouzdaniji i najjeftiniji internet provider. Exenet, Cara Dušana, 85 Niš. Novo u Pertini, u Playmobil zmajevi, opasniji nego ikada. Azijski dvorac napadaju sa svih strana. Da li će veliki vatreni zmaj i borbeni broz zmajeva uspeti da ga osvoje? Odbrani dvorac! Nikada me nećete uhvatiti. On ne ukraše zmajevo srce. Odbrani blago, pobedi zmajeve. Playmobil Pertini Toys. Živite zdravo. Alfa, beta i omega masti. Lastrega kuća časti. Novo u ponudi i grupacije Lastrega. Restoran ribljih specijaliteta Mediteraneo. Ugao Dušanove i Nikole Pašića. Svakog dana od 10 do 24 sata, a vikendom do 02 sata. Narudžbine i besplatna dostava na telefone 018 29 2223 i 065 290 2222. Naši dobri ukusi. Lastrega. Javno-komunalno preduzeće Naisus više od 7 decenija u službi Nišlija. 365 dana u godini, 24 sata dnevno, sistem Niškog vodovoda funkcioniše sa jednim ciljem. Proizvodnja najkvalitetnije vode do slavina naših sugrađana. Bićemo još bolji u 2015. godini. Javno-komunalno preduzeće Naisus građanima čestita predstojeće novogodišnje i božićne praznike uz dobro zdravlje i najbolju vodu. Večeras govorimo o palijativnom zbrinjavanju. Zašto je bitno palijativno zbrinjavanje? Koliko znamo o njemu? Naša gošća večeras je direktorka klinike za plućne bolesti Kliničkog centra Niš, profesor dr. Tatjana Pečić i načelnik odeljenja za palijativno zbrinjavanje doktorka Dušica Vasić. Evo, mi smo već rekli, govorili smo o timu, ali ono što mi interesuje, ko je također važan za taj tim? Govorili smo malo i o značaju volontera, o zvaničnim službama. Ko je još bitan?
Pa mislim da će Dušica više o tome reći, ali evo samo ja da kažem, kad je onako čisto strukovno, palijativno zbrinjavanje se može sprovoditi u okviru primarne zdravstvene nege, sekundarne i tercijarne. Ja sam navela da je od tercijarnih ustanova u zemlji u Kliničkom centru Niš osnovana ova jedinica palijativnog zbrinjavanja, ali on je vrlo važan segment i timskog rada i onih koji prvi dolaze možda u kontakt sa takvim bolesnicima pre nego što ih pošalju nama, jesu upravo kolege iz tog primarnog zdravstva, odnosno kućne nege i odabrani lekar. Pa možda, Dušice, da ti pojasniš. Da, ovo što smo mi sada, što je profesorka Tanja navela, to je prepoznato i u Evropi. Postoji čak i Evropska asocijacija za palijativno zbrinjavanje i Savet Evrope koji su preporučili u stvari modele za palijativno zbrinjavanje i odlučili su se i ovako decidirano govore o tri modela. Prvi model je praktično primjena tih osnovnih principa palijativnog zbrinjavanja na svim nivoima zdravstvene zaštite. Znači, to je ono što se često i ne prepozna i ne zove baš tim imenom, ali to je sva ona pažnja, briga, priča između lekara, izabranog i pacijenta. Sljedeći je već jedan viši nivo, a to je pružanje takozvane opšte palijativne nege, opšte palijativnog zbrinjavanja, koje se pruža na primarnom nivou zdravstvene zaštite. To su izabrani lekari u domovima zdravlja, to su službe kućne nege, također pri domovima zdravlja koji imaju formirane službe kućne nege. I onaj najviši nivo, to je upravo specijalizovano palijativno zbrinjavanje koje se pruža na sekundarnom i tercijarnom nivou zdravstvene zaštite. U Nišu, nažalost, ne postoji sekundarni nivo zdravstvene zaštite, tako da prosto mi idemo sa tim da palijativno zbrinjavanje pružamo na tercijarnom nivou, mada ovako kako je sada osmišljeno, to je ipak neka kombinacija pružanja palijativnog zbrinjavanja između sekundarnog i tercijarnog nivoa. Mi na klinici, kažem, postoji jedinica, odnosno odeljenje za palijativno zbrinjavanje, što ide po tim nekim aktivnostima više pripada sekundarnom nivou zdravstvene zaštite, ali također imamo formiran tim od više specijalnosti. Tu je koleginica onkolog, koleginica sa infektivne klinike, kolege sa endokrinološke klinike, kolega sa neurologije koji su u tom timu zajedno sa mnom i to je tim koji može da pruži te konsultativne preglede, konsultativna mišljenja kad god u okviru kliničkog centra pre svega ima dilema oko pacijenata koji jesu ili nisu za palijativno zbrinjavanje, kad god je potrebno prosto razjasniti neku situaciju, mi smo na raspolaganju naravno da pružimo svu moguću pomoć i onoliko koliko mi znamo. E sada, ono što bih ja potencirala ponovo, nadovezala sam na priču profesorke Tanje, to je da je kućna nega, izabrani lekar, ipak primarna stvar u palijativnom zbrinjavanju. Oni su ti koji zbrinu najveći broj pacijenata. Jer znate kako, bolestan čovjek voli i hoće da bude prosto zbrinut u uslovima koji su mu poznati, to je njegov dom, to je njegova porodica, da bude okružen dragim ljudima, da bude okružen poznatim stvarima, da prosto učestvuje što je duže moguće u aktivnostima, osnovnim aktivnostima te porodice, jer samim tim se on osjeća značajnijim i bolestnim već ima neki, čini mi se, lakši tok. Međutim, postoje naravno situacije i stanja kada kućna nega, odnosno takvo zbrinjavanje u porodičnim uslovima ne može da zadovolji sve potrebe pacijenta i tu postoje tačno regulisana stanja kada ti pacijenti treba da budu upućeni i primljeni na odeljenje za palijativno zbrinjavanje. Tu bi ukratko pomenula, znači da mora bar jedan od ovih navedenih faktora biti ispunjen, to je da pacijent ima tešku, hroničnu, neizlečivu bolest, one bolesti koje smo već pomenuli, da se ne ponavljam. Zatim, da složene potrebe pacijenta ne mogu više biti zadovoljene u kućnim uslovima. Pre svega mislim na bol koji ne može da se kontroliše u kućnim uslovima, na sve druge simptome, povraćene mučninu, depresiju koju ne mogu zbrinuti lekari primarne zdravstvene zaštite. Zatim, dva ili više bolna mesta koja je teško, znači, regulisati takvom
već primenjenom analgetskom terapijom. Zatim tu su stanja koja su praćena velikim dozama, pre svega opijata za regulisanje bola, pa pri tome se misli čak i na one negativne efekte takve terapije, na toksičnost tih lekova koji stvarno ne mogu, ti simptomi ne mogu biti zbrinuti u kućnim uslovima. Sljedeće je da postoji taj planirani ili neplanirani prijem na odeljenje upravo zbog predaha porodice. Također postoji i jedna mogućnost da pacijenti budu zbrinuti i u posljednjim fazama života. To su također pacijenti kod kojih se uporedo sa tim medicinskim upliću i socijalni momenti kada vi imate u današnjim uslovima, to je vrlo često, u malenim stanovima gdje su i 3 i 4 generacije, gdje je teško oboleli pacijent koji zahteva punu pažnju, angažman, imate malu bebu i mlađe ljude koji su vezani poslom i tako. Prosto tog pacijenta u jednom trenutku morate izdvojiti iz takve sredine i smestiti ga u jedinicu da biste pomogli i porodici i njemu. Znači, to su te neke osnovne, naravno tu stoji još jedna mogućnost da kada se na sve te medicinske indikacije za prijem na odeljenje, prosto iskomplikuje se situacija i dodatnim socijalnim problemima koje takve osobe imaju, ili je to nezaposlenost, ili je teška finansijska situacija, ili ponovo stambeni prostor, ili nemogućnost angažovanja porodice, adekvatnog angažovanja porodice oko takvog pacijenta, to jeste još jedna indikacija da on bude primljen na odeljenje za palijativno zbrinjavanje. Vi ste istakli tada predah porodice. Da. Šta to znači? Koliko, recimo, dana može pacijent da bude zbrinut? Da. Da li postoji neko vremensko ograničenje? Pa znate kako, uopšte gledajući, odeljenje za palijativno zbrinjavanje nije azil za dugoročni smeštaj pacijenata. To je zamišljeno za jedan kratkotrajni smeštaj upravo da bi se rešili simptomi ili da bi se omogućio predah. Što se tiče predaha porodice, to je limitirano na 14 dana. A inače, to može biti i kraća hospitalizacija od toga, jer je potrebno vrlo kratko vreme da se regulišu ti simptomi. Zaista mogu da, eto, da ne budem lažno skromna, vrlo smo zadovoljni kako uspevamo da rešimo te probleme što se tiče i simptomu vidu bolova i svih ostalih simptoma. Tu zaista imamo dosta uspeha, tako da se vrlo često desi da pacijenti odlaze kući sa rešenim simptomima i pre isteka od tih 14 dana, ali je otprilike taj neki termin, odnosno vremenski period od 14 dana koji poštujemo. Ono sa što svi pitaju, to je da li se plaća? Ne. To je kvalitet zdravstvenih usluga više za naše teške bolesnike. Palijativna nega i zbrinjavanje je potpuno besplatno sa uputom lekara primarne zdravstvene zaštite ili lekara kućne nege. Pacijenti mogu da dođu kod nas na kliniku. Mi smo se u stvari dogovorile sada da kažemo gledaocima konkretno kako bi to trebalo da izgleda sa dokumentacijom medicinskom i sa uputom. Mogu da se svakog utorka jave ili na telefon klinike, koji ću ja sad reći 465-3905, ili da dođu utorkom. Doktorica je skoro svaki dan tu, ali neka su dežurstva, tako da je utorak će biti taj dan kad će ona sigurno biti tu, da može da pogleda tu dokumentaciju i da se dogovori sa porodicom da kada takav pacijent može da se smesti. To je vrlo važan segment priče. Zašto sad izdvajam, možda pravim neku digresiju onako kako ste i zamislili? Ona malo pre doktorica kazala da to ne treba da bude, da se tako shvati među ljudima i kolegama, da je to azil za one najteže bolesnike. Naravno, mogu nekad i takvi pacijenti da dođu u obzir, ali svrha palijativnog zbrinjavanja ne bi trebala da bude to. Ona ne bi trebala da kvari, a i koliko može da pomogne kvalitet života tim pacijentima. Prosto je to jedna usluga, medicinska usluga više
koja je predviđena zakonom, ne znam kako je u drugim zemljama, ali kod nas je to besplatna briga te dve nedelje kod pacijenata. Tako da, ali neki red u tome, po prijemu, to ne mogu da budu hitni prijemi noću ili popodne, nema potrebe da budu takvi jer se radi već o hroničnim bolesnicima. Dalje, kad je klinički centar u pitanju i u kliničkom centru mnogi misle da imaju neku logiku znanja o toj palijativnoj nezi, pa i ja dok nisam bila primorana da uđem u celu ovu priču i tekako mi je bilo potrebno vremena čitanja priče da shvatim malo bolje. Šta hoću da kažem? Da ne mora to, na mnogim klinikama desi se da to bude zaista teški bolesnici, pa da lekari prosto ne znaju šta će sa svakim pacijentom. Ne može da odmah dođe na palijativnu negu. To nije ispravan put. To ne predviđa ni model preporuka takvog zbrinjavanja, niti je to svrha da sad, ne znam, takvog negde smestimo, pa, ne znam, brigo moja pređe na drugoga. Ne, u takvim situacijama, ako lekari ili konzilijumi prepoznaju da više nema potrebe ni za kakvom drugom terapijom izuzev palijativne nege, oni mogu u svojoj dokumentaciji, otpusnoj listi ili u čemu već, napisati da to tako stoji. Dalje, porodica je ta koja i pacijent se javljaju svom izabranom lekaru ili kućnoj nezi i oni mogu da nas kontaktiraju ili bilo porodica, pa opet ponavljam da to bude utorkom ili na ovaj telefon 465-3905 da mogu da se jave doktorici Dušici Vasić i da se dogovaramo. Ako kolege u kliničkom centru imaju problem oko toga, ne znaju dovoljno, ovaj tim koji je doktorica spomenula bi trebao da bude na usluzi njima da se dogovore, da prosto pruži jednu edukaciju više i saglasnost oko toga za način kako te bolesnike treba upućivati. Jer zašto ovo naglašavam? Mislim da je to isto jedna bolna tačka. Kad se otvorilo odeljenje, onda se mislilo, e pa daj, sve ćemo teške bolesnike staviti. Ne bi tako trebalo da bude. Jeste da smo mi negde uvek između i na nekoj klackalici, ali neki red mora da postoji. I zbog nas pre svega, ali nije predviđeno da palijativnom negom zbrinjamo noću pacijente, da je prijem, da se obavlja noću. Mi imamo negu koja je neprekidno prisutna tokom 24 sata za te bolesnike, ali to nije predviđeno. Mi smo na nekoj možda klackalici, nekom raspravljanju između neke gerijatrije i nečega što tako teškim hroničnim bolesnicima treba jedna malo jača, mislim, ili bolje rečeno izraz možda bi bio opravdaniji, kontrolisana medicinska nega i terapija, pogotovo kad je ovaj bol u pitanju o kojem je doktorica pričala. Tako da je to važno da naši pacijenti znaju i sve kolege, mi ćemo naravno raditi na tome da se znaju mnogi kolege ovo čemu ja kažem, o čemu sam pričala, ali je potrebno uvek ponoviti, obnoviti, podsetiti da mora da postoji jedan red u zbrinjavanju i prijemu takvih bolesnika. Sad, najsastavniji deo iz ove priče su naravno familija, rodbina, porodica, već kako budemo to sad nazvali. Gledajte se potrebne, naravno i taj red, oni se uključuju u celu tu priču. E sad, kako reaguje porodica? Pretpostavljam da je porodica onda nekako u dilemi. S jedne strane im je teško, im utisak kao da nekog isteruje, izbacuje iz kuće, a s druge strane teško im je i naporno je da gledaju nekoga kome jednostavno nisu mogućnosti, kao što ste već istakli, da pomogu. Da, da. Pa znate kako, u okviru palijativnog zbrinjavanja naš objekat koji nam je također jako bitan, to je porodica. Počela bih najprije od toga da, pošto ovo nije klasično bolničko odeljenje, porodica može da uzme potpuno aktivno učešće oko zbrinjavanja tog pacijenta dok je on kod nas na odeljenju. Naravno, nemaju tu obavezu, ali onoliko koliko oni žele i kako žele, oni mogu da učestvuju u nezi tog pacijenta, mogu provesti onoliko vremena koliko oni žele da provedu pored pacijenta. Mogu stalno biti prisutni, mogu pozvati kad god požele 24 sati, prosto ovaj telefon je otvoren za njih. Ja nisam, nažalost, i ne mogu biti tu uvek, ali su tu sestre koje su edukovane, koje mogu da im daju osnovne informacije. Toliko koliko
koliko je to ipak specifični pristup, evo samo ću vam reći da osim lekova i tog nekog medicinskog tretmana, naši pacijenti imaju prava da zatraže čaj, da zatraže kafu. Sestra će im skuvati kafu, skuvat će čaj, sešće sa njime i popiće, znači, onako kao u društvu. Porodična atmosfera. Upravo to je i jedna poenta svega ovoga, da približimo upravo taj prostor i sve to što se tu dešava nekim kućnim uslovima i da na taj način humanizujemo taj deo naše aktivnosti. Porodica što se toga tiče različito reaguje, zaista prosto je suočena sa jako teškim bolnim trenucima i jako treba dosta vremena, treba dosta priče, treba dosta jedan humani i strpljivi pristup tim ljudima, da im se objasni pre svega šta se to dešava sa njihovim najmilijima, da se ne uliva neka lažna nada, jer to nas ničemu ne vodi, da se priča otvoreno, ali opet dozirano onoliko koliko oni mogu informacija da prime i da jednostavno obrade. Čak ima slučajeva, na primjer, evo, trenutno je takva situacija da je pacijentkinja na odeljenju koja je potpuno svesna šta joj se dešava, zna dijagnozu svoje bolesti, zna prognozu svoje bolesti. S druge strane, pričate sa rodbinom, sa ćerkom koja također sve zna, a njih dve nisu nikada o tome pričale. I znači, ja pitam jeste li razgovarale međusobno o tome, o toj vašoj bolesti? Ne. To opet nije iz nekih ružnih razloga. Jednostavno, jedan drugu štite, misle da štite na taj način. Tako da, mnogo angažmana je potrebno osoblja tu da ih prosto uvede, da ne bi kasnije kada prosto dođe taj neki kraj i sve to, da ne bi u čoveku ostalo nešto neizrečeno, nedorečeno, neki osjećaj griže savesti. Prosto, eto, to je između ostalog naš zadatak da ih navedemo da pričaju o tome, da uspostave taj kontakt, da, kažem ponovo, da bismo lakše ušli u onaj još teži i teži period koji sledi. Eto, to su neke specifične situacije koje sam ovog trenutka prosto izdvojila iz te naše prakse i svih tih dešavanja. Trudimo se koliko možemo, zaista i za nas je sve ovo novo, jeste da smo mi, moj tim i ja, prošli edukaciju, ali ipak kad se vi nađete konkretnu situaciju, onda morate prosto biti i psiholog, i internista, i prijatelj, i drug, da biste uspjeli da rešite i da biste tu svoju misiju, koju ja je tako shvatam, prosto misiju da bi ispunili, da bi mi kao profesionalci bili zadovoljni. Ja bih zato iskoristila priliku prosto da pomenem i tim koji radi sa mnom, bez koga ja zaista ništa ne bi mogla sama da uradim. Vrlo su požrtvovani, vrlo odgovorno sve to rade. Zaista sam baš zadovoljna. Nedostaje nam tu još kadra. Profesorka se baš angažuje oko toga da napravimo kompletno tim, ali dobro, to su već neka organizacijska pitanja i probleme koje nam predstoje da rešimo. Nadam se da ćemo i to uspjeti ubrzo. Također, tu su mogući volonteri, kao što je profesorka već istakla. Evo da uputimo poziv onima koji bi hteli da pomognu, pa da, evo, da se jave i da... Pa jeste, znači ja bi se zahvalila svim ljudima dobre volje koji nam mogu pomoći na mnogo načina. Kada je Dušica spomenula da se pacijentima može skuvati kafa i čaj, možemo da igramo i šah sa njima, mogu da čitaju dnevnu štampu. Znači, nama bi dobro došlo da imamo raznovrsnu dnevnu štampu, ne samo dnevne novine, nego i nedeljnike i tako, jer to ipak nismo u situaciji da redovno mi sami dobijamo i da kupujemo. Zatim, kada su takve stvari u pitanju, mi imamo televizore po sobama, ali opet ograničeni smo na prvi, drugi, treći kanal, njega nema, šalim se samo. Bilo bi dobro kad bi nam neko pomogao da uvedemo kablovsku televiziju ili već neko drugi, da ti pacijenti imaju jednu uslove kao kući. Bilo bi dobro čak i mi imamo vazda kompjuter, ali internet nam nije možda dostupan. Desit će se jedan od nekoliko pacijenata koji će možda poželjeti da ima internet, da pogleda nešto na internetu, ljudi koji i to tako žele. Znači, u tom smislu nam zaista treba pomoć. Kad ste malo pre rekli volonteri, ja sam spomenula
zaista po definisanju i principima palijativne nege to je apsolutno dozvoljeno, ali se ovdje misli na volontere bilo kog profila. Za stručni deo bi nadzor imali, ali i ljude koji mogu da pomognu oko čišćenja tog hola, čišćenja dvorišta. Vidjet ćete, nadam se, da kako to izgleda u proleće, jer je predviđeno da to bude opet jedna mala oaza gde pacijenti mogu da izađu, da prošetaju. I to je planirano. Znači, sve što je, to jeste napravljeno, ali održavanje svega toga mi ne možemo kao bolnica i klinika da samo snosimo mi. I ovo je prilika da sve ljude dobre volje pozovem koji mogu da nam pomognu, da nam se jave. Mi smo danas imali jedan razgovor sa direktorom Centra za socijalni rad koji nas je onako vrlo ohrabrio u tim vezama timskog rada i rekao nam je da su oni baš pravo mesto gde možemo da potražimo pomoć i obećali da će nam pomoći oko i tih volontiranja, oko tog kruga koliko naravno mogu, ali ovo možda prilika ne samo da pojasnimo ljudima šta je palijativna nega i zbrinjavanje, nego i da kažemo da mogu da nam pomognu na sve ove načine i one možda koje nisam spomenula, koje ih se neko doseti, sve nam to dobro dođe. Ja se nadam da će Nišlije pokazati koliko su plemenite, da su ljudi velikog srca kao što su uvek odazivali sve iz Niša kada su bile neke velike akcije i da će biti sigurno ljudi koji će vama pomoći, a mi da pogledamo drugi blok reklama. U službi vašeg zdravlja Poliklinika Panajotović. Specijalistički pregledi, laboratorijske analize, ultrazvučna kolor Doppler dijagnostika, gastroskopija, kolonoskopija, cistoskopija, uroflometrija, EEG, holter EKG, holter krvnog pritiska, test opterećenja, ambulantne hiruške intervencije. Telefon 537 999. Posetite sajt poliklinika.panajotović.com. Dušan brend, jer dame to već znaju. Kolekcija koja će muškarce ostaviti bez daha. Na poznatoj adresi. A zbog velikog interesovanja, novo u ponudi. Garderoba za decu, Dušan Kids. Uživajte u kupovini uz prepoznatljiv kvalitet i bogat asortiman. Dušan brend za decu. Dušan brend za celu porodicu. Smirela je nova hidrantna krema za lice. Od lekovitih biljaka i najpotrebnijih vitamina protiv alergije i akni. Smirela postiže bioaktivnu regeneraciju kože protiv psorijaze i ekcema. Smirela odmah nakon upotrebe sprečava hiperpigmentaciju i sušenje kože. Otklanja posledice od ujeda, osipa i opekotina. Postiže čistoću i bolji kvalitet kože. Smirela je najbolja lekovita krema za kožu i lice. Koristite Avalon Farm, snažne lekovite suplemente i biljne melame iz naše prirode. Smirelu od sada možete kupiti u vašoj apoteci. Novo, Diskont Vik Palilula, preko puta Donine Česme. Prehrambeni proizvodi, veliki izbor pića, kućna hemija, kozmetika, sve što vam treba na jednom mestu po diskontnim cenama. Episkopska 34. Javno-komunalno preduzeće Naisus više od 7 decenija u službi Nišlija. 365 dana u godini, 24 sata dnevno, sistem Niškog vodovoda funkcioniše sa jednim ciljem. Proizvodnja najkvalitetnije vode do slavina naših sugrađana. Bićemo još bolji u 2015. godini. Javno-komunalno preduzeće Naisus građanima čestita predstojeće novogodišnje i božićne praznike uz dobro zdravlje i najbolju vodu. Čas govorimo o palijativnom zbrinjavanju. Evo, pri samom smo kraju emisije, pa evo još jednom da zaokružimo celu priču sa onim pitanjem i sa porukom zašto je bitno palijativno zbrinjavanje. Ja bih opet ponovila ono s početka da to jeste zbrinjavanje koje je neophodno našim, nažalost, teško obolelim
pacijentima sa neizlečivim hroničnim progresivnim bolestima, ali s druge strane bi napravila jednu opasku da to nije azil za dugoročni smeštaj tih pacijenata i nikako nije mesto za umiranje. To negde provejava već i u javnosti, u stručnoj javnosti čak, međutim, evo, ja koristim ovu priliku da kažem da to zaista nije tako, da to odeljenje ima svoj smisao i svoju svrhu upravo da te ljude, da im očuva dostojanstvo, da im pruži kvalitet života i u tako teškim trenucima i teškim bolestima. A ono što bi možda u ovom trenutku također iskoristila ovu emisiju da kažem, a to je da postoji već u stručnoj javnosti, to sam i ja čula tako od nekih svojih kolega, da su u jednom trenutku čak povezali nekako palijativno zbrinjavanje sa eutanazijom i tako. Eutanazija znači uskraćivanje lečenja, znači prekid lečenja. To nikako nije eutanazija, nije ni ortotanazija, koja nije ni distanazija, koja u stvari predstavlja produžetak agonije. Ovo je ortotanazija, odnosno to je traženje trećeg puta i to onog humanog puta koji upravo tim pacijentima poboljšava kvalitet života i omogućava pod znacima navoda ponovo kad dođe vreme, u ono vreme kada je prosto to neizbežno, kada dođe do tog smrtnog ishoda, da to mi tako u stručnoj javnosti, odnosno u palijativnom zbrinjavanju zovemo takozvana dobra smrt. Znači, to još jednom naglašavam, nije eutanazija, to je ipak jedan humani pristup i pokušaj da se pacijentima olakša sve do kraja, da oni žive aktivno, da imaju određeni kvalitet života, da nema razloga zaista u 21. veku da pate, da imaju bolove, da pate od mučnine, od povraćanja, svih onih zaista ponižavajućih simptoma koji im narušavaju upravo dostojanstvo. Profesorka? Pa na samom kraju da vam se zahvalim što ste napravili ovu emisiju sa nama i mislim da će gledaoci biti ipak edukovaniji za ovakav jedan pristup lečenju pacijenata, ovako teških, da shvate da postoji to u njihovom gradu, da je predah porodice jedna vrlo važna indikacija, razlog kada pacijenti mogu da se upute u KNSL na palijativno zbrinjavanje, a naravno da još jednom zamolim sve dobre ljude, dobre volje koji mogu da nam pomognu, da nam se jave i svaka vrsta pomoći nam je dobro došla. Mi se priključujemo vašem apelu. Još samo da istaknem da kada se desi na kraju taj nemili kraj koji se dešava, vi nastavljate pomoć porodici preko, kao što ste već rekli u toku emisije, nastavlja se razgovor, sve se čine se porodici, olakša taj težak trenutak. Da, da, upravo tako. Hvala što ste izdvojili vremena za naše gledoce. Hvala na brizi o Nišlijama. Biće mi drago da ponovo budete gosti naše televizije. Hvala vama. Hvala još jednom. Vi naravno uvek ostanite uz vašu nišku televiziju. Prijatno.